Dobrodošli u naš video. Sada ćemo izvesti jedan trik. Da li si spremna? Da. Šta ćemo da napravimo? Napravit ćemo magiju. Da, magija. Ja nisam se toga setila. Šta bi željela da napravimo? Pa, shopping. Shopkins kesicu. Hajmo da probamo. Čiribu, čiriba, neka magija nastane. I nije to shopping. Bravo. Sigurno nije to shopping. Shopkins kesa. Jej, bravo, bac 5. Znala sam da je shopping. Bravo, uspjele smo, super. Sada otvorimo kesu. Joj, što se teško otvara. Ajmo još malkice, ajde. Neće. Pa zašto neće? Sigurno je to... Evo ga. Sigurno je to onako nešto smrdljivo od glaška. Ne. Šta je ovo? Vidiš, to je slatko. Sandvič sa glaškom. Pa ne bih rekla da je sendvič. Šta je ovo, sapunica? Vidi kako je slatka, jel si videla? Da, to je sapun. Divno. I torbica. Da kupe sapun. Pogledajte čega sve ima ovde. Baš su svi slatkiši. Evo ga. Zdravo! Hvala što ste gledali naš video. Ako vam se svideo, Obavezno ga lajkujte. i zapratite naš kanal za još novih videa. Ćao! Ćao! Povod.